Programom školice sporta predviđena su dva krosa godišnje, prolećni i jesenji. Danas smo na Kiseljaku realizovali kros za naše članove tako što su deca trčala podeljena po uzrastima od 5 godina 200 metara do 8 godina 400 metara. Kao nagrade, školica sporta je dodeljivala diplome za osvojeno prvo, drugo i treće mesto za svaki uzrast pojedinačno, dok su ostali učesnici dobili diplome za učešće na krosu kao podsticaj za što bolji plasman na sledećem. Današnji kros organizovan je u cilju što efikasnije primene i demonstracije stečenih znanja u prethodnom periodu treniranja. Zadovoljan sam postignutim rezultatima, pohvalio bih svu decu koja su se maksimalno trudila i borila, kao i roditelje koji su navijali za svoje mališane. Treninzi školice sporta su četvrtkom i subotom u Partizan sali, odnosno to su redovni termini organizovanja treninga, s tim što sada dok je lepo vreme koristimo maksimalno znači prostore koji su napolju.
Miloš! Koje si mesto svoje? Drugo.
drugo. I kako ti je ovde u školici sporta? Super. A šta? Učim. A šta učiš? Trčim. I šta još? I radim kros. Treniraš u školi sporta? Da. A šta radite u školi sporta? Trčimo, igramo jurke. Šta ste danas radili? Danas smo trčali kros. I kako je bilo? Super. Koje si mesto osvojio? E pa to ne znam. Važno je učestvovati, a ne pobediti. Priča za televiziju. Jel ti treniraš? Ne treniram. Ne treniraš? Bubo kamerom. Kako se ti zoveš? Marko. A ti? Pavle. A ti? Dimitrije. I šta radite vi ovde? Trenirate nešto? Da. Da. Šta trenirate? Sport. Sport. Trčite? Da. Da. Ali igrate lopte? Da. Da. Se prevrćete? Da. Penjete? Da. Skačete? Da. Da. I? Ste išli na izlet negdje? Da. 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 Gde ste bili na izlet? Na Mikulji. Na Mikulji. Stvarno, šta ste radili? Kopali za blagom. Kopali za blagom. Jeste našli blago? Da. Da. Izuzetno sam zadovoljna radom u školici sporta. Drago mi je da uopšte školica sporta postoji u ovom gradu. Divim se mladim ljudima, dakle Milošu i Ivi, koji svoje sposobnosti i spretnosti se trude da prenesu na našu decu. Tako da se zahvaljujem puno u ime svih roditelja. Oni su divni, tako da ovo njima puno znači i deci puno znači, zadovoljni su. Tako da veoma mi je drago što je sve proteklo kako treba, što su deca vrlo, vrlo zadovoljna, pogotovo što se trener setio da diplomu dodeli i učesnicima, tako da im je to zaista velika uspomena i posebno im je drago zbog toga.